dobrodošli na otvaranje izložbe Biti mlad u Srbiji. Imam izuzetno zadovoljstvo da pozdravim našeg večerašnjeg gosta koji dolazi u ime delegacije Evropske unije i EU Info centra predstavnika delegacije Evropske unije u Srbiji. Naš večerašnji gost, gospodin Goran Stupar, će vam nešto više reći o samoj izložbi, a ja ću vam reći o nekom istorijatu kontakta našeg poznanstva Valjevaca i Valjevske biblioteke sa delegacijom Evropske unije. Naime, naši kontakti datiraju još od 2016. godine, kada je naša biblioteka postala članica projekta EUTEKA i na neki način, doslovno i u svakom drugom širem smislu, postala punkt delegacije Evropske unije, odnosno mesto odakle ste mogli da dobijete informacije o svemu onome što je važno za našu zemlju, za pristup Evropskoj uniji i za postignute pregovore i sve mehanizme kojima naša država u saradnji sa Evropskom unijom pokušava da napravi iskorak ka nekom boljom društvu i boljoj zajednici. Vaši kontakti sa bibliotekom su vezani za literaturu, književnost, lektiru, koliko se meni čini, seminarske radove, ali ono što treba da znate, a to je da je u svojoj definiciji biblioteka mesto celoživotnog obrazovanja i koja se naslanja na ustavnu kategoriju, a to je na pravo svakog građanina da ima pristup informacijama i znanju gde god, na svakom mestu gde postoji biblioteka kao mesto koje na neki način sija pružajući tu informaciju i pristup informaciji, što je jako važno. Ono što večerašnju izložbu čini drugačijom od onih koje smo do sada ove godine bar radili, to je njena tema i sadržaj, to je biti mlad u Srbiji. Ja sam sigurna da ćete vi kao ljudi koji koriste evo upravo ove sprave koje svi mi držimo u rukama i svakodnevno pravite sijaset fotografija, pronaći nešto interesantno ove u izložbi, a sigurno i dobiti predstavu kako to izgleda kada takav jedan dnevno rutinski posao postane predmet jedne ozbiljne stvari kao što je ova izložba. Sve što vas se bude ticalo delegacije Evropske unije i na izvorišta koje postoji punkta u Valjevskoj biblioteci u smislu ovog projekta koji sam pomenula, možete saznati od mojih kolega bibliotekara kasnije, a sve što vas interesuje u vezi ove izložbe, možemo pitati gospodina Gorana Stupara, koji je evo večeras ovde sa nama. Dobrodošli. Bolje vas našao i hvala vam što ste me pozvali. Jako mi drago što mogu da predstavim ovu izložbu u ime EU delegacije. Dakle, ovo je četvrti konkurs, fotokonkurs koji smo organizovali. Prva tri su se bavila prirodom, čovekom i ženom. Sada se bavimo mladima, a ove godine i pozivam vas da se prijavite i da pošaljete vaše fotografije, jer uopšte ne tražimo profesionalne fotografe za ovakve konkurse. Dakle, da se prijavite, a tema će biti, koliko sam, to je ekskluzivna informacija da sada samo za vas, sad mi je stao mozak, ono što možemo da radimo, znači koliko smo skills, veštine će biti u fokusu ove godišnje teme i očekujem da mi to raspišemo negde u avgustu, septembru, mesecu, pa pratite na sajt europa.rs, koji je izvor svih živih informacija, ne samo o Evropskoj uniji, nego i o tim nekim stvarima, aktivnostima koje mi organizujemo u EU infocentru. Izložba u Valjevu, Biti mlad u Srbiji, šesta, posle Beograda, Čačka, Niša, Novog Sada i Subotice. Jako mi je drago što možemo da šetamo tu izložbu širom Srbije, jer mislim da je važno da prosto i da kažem da je ovo isto kurizite, da je ovo prvi put u biblioteci nekoj da je organizovano, obično je to u nekom kulturnom centru. Tako da je dosta i željena mi da što više ljudi prosto eto i vidi i sazna za ove stvari koje mi radimo. Ove tri fotografije su tri nagrađene, ova srednja je prva, druga i treća. Moja omiljena je zapravo ova, vama mladima je verovatno ova sa Exita, ne krivim vas. Ali ovako malo je tužna neka je ova, ali prosto to je neka realnost, nažalost, koju trenutno živimo. Autor prvog mesta je Miloš Krstić, Festivalska euforija se zove fotografija, drugo mesto je Irena Ljubanović, Ženi solidarna. I treće mesto je Jana Cekić pod nazivom I šta ćemo sad. Tako da,
20 fotografija imamo ovde izloženih, a tokom konkursa smo dobili više od 1000 fotografija, tako možete zamisliti koliko je bilo teško žiriju da to sve probere, i jedan dan, ja mislim, su ceo bili zatvoreni u kancelariji birajući te fotografije. Ne bi više da vas, da vas davim, tako reći, hoću da vas ostavim svojim fotografijama da vidite, i pozivam vas da pratite naše društvene mreže, jer se približava mesec maj, 9. maj je Dan Evrope, a u našim kalendarima maj mesec je ono što mi volimo da kažemo mesec Evrope, gde ćemo da radimo sijaset nekih aktivnosti i van Beograda, bit će filmski festival u Čačku, u Novom Sadu i Nišu će biti takođe nekih događaja. Tako da vas pozivam da pratite naše društvene mreže i bit će nešto i za mlade, 12. maja, ne sam još da pričam, ali bit će sigurno. Tako da malo da vas zagolicam, odnosno da ipak pratite to. Neka je muzika u pitanju. Tako da, jer ceo mesec maj, kako sam im rekao, je posvećen Evropi, tako da pratite naše sajtove i naše društvene mreže EU Srbiji i na Instagramu i na Facebooku, i tamo ćemo objavljivati i najavljivati sve te aktivnosti koje radimo u maju mesecu. A sada još jednom hvala vama, Bileta, tako da, eto, ostavljam vas da pogledate ovu izložbu. Hvala vam. Hvala vama. Hoću da pomenem još jednu stvar kada su ovi mladi ljudi ovde u pitanju i ovi drugi koji budu dolazili. Ono što sam ja naučila i što je moja ustanova naučila kada je u pitanju saradnja sa delegacijom EU Infocentrum, da u stvari smo na neki način sami sebi, a onda i drugima, demistifikovali neke pojmove vezane za delegaciju i za samu Evropsku uniju, misleći da su to neke nedostižne stvari, neke uglavnom birokratske stvari, jel tako? Kad svi pomislimo na Evropsku uniju, mi pomislimo da postoji tu puno ograda i demokratskih i nekih administrativnih barijera, ali definitivno EU Infocentar se bavi se tim pitanjima na drugi način, čini dostupnima mnoge konkurse i mnoge teme, razopričavajući ih kroz različite debate. Pa je tako i Valjevska biblioteka u vreme trajanja projekta EUTeka organizovala baš u maju sijaset nekih debatnih termina gde smo razgovarali sa mladim ljudima, i tada smo shvatili da ono što je mladim ljudima potrebno, to su upravo kontakti formalni i neformalni sa institucijama, pre svega našim institucijama u Srbiji, kao što je biblioteka, kao što su kulturni centri, gde će razgovarati o temama koje njih zanimaju. Da ne dolazi samo taj inercija sa jedne strane, nego jednostavno da damo priliku mladim ljudima da učestvuju. Tako da, evo, i ova izložba je na neki način svojom temom za nas se učinila pristupačna i dovoljno provokativna, da vam pokažemo da su naša vrata uvek otvorena za sve vas i za vaše ideje. Sećam se nekih devojaka koje su došle iz tehničke škole, koje su imale sijaset predloga tada da, posle tih debata, da učestvuju, da organizuju, pa ja i dan danas mislim da postoje inicijative koje bi mogli zajednički da realizuju. Eto, to je moj mali... I još pre nego što da vas okrenemo ovim fotografijama, pre nego što ih pogledamo, imamo publikaciju, to je već 13. izdanje, koje se zove Evropski dnevnik, koji je namenjen učenicima srednjih škola, ali zašto ne i osnovnih, gde je zapravo, to je, pa kako bih rekao, jedan priručnik za mlade o Evropskoj uniji. Bukvalno sve što vas zanima, kako Evropska unija funkcioniše, kako doći do stipendija kroz Erasmus program i tako dalje, i tako dalje. Dakle, sve, moje omiljene su razbijanje mitova o Evropskoj uniji, gde ljudi pomisle da ljudi više neće moći peku rakiju, da kajmak više neće moći se pravi, da ne znam je šta, to su sve gluposti. Odmah da vam kaže da će ukiniti ćirilicu i to, Bože sačuve. Tako da, dosta se radi na tom razbijanju nekih mitova u Evropskoj uniji, tako da, eto, pozivam vas i da to pogledate, ima isto sajt, Evropski dnevnik, portal zapravo, i ima to elektronsko izdanje, tako da ne morate ni da kupujete, niti se to kupuje, to se dobija. Tako da, mislim da čak možda i vaša biblioteka ima. Tako da, možemo i da se dogovorimo još da vam pošaljemo.
Ali, kažem vam, ima elektronski sve to i na tom sajtu evropskidnevnik.rs, tako da, eto, ako zanima, pogledajte nešto više o tom. I ne samo publikacija, postoje jedno vreme mogućnost da se naručuju konkursi, literarni, likovni, ovi fotokonkursi, onda sećam se da je bilo mogućnosti da se besplatno obuka, kako se besplatno mogu naručivati publikacije. Ne samo to, nego je bio konkurs koji više to ne radimo, zbog korone i zbog svega ovog što smo proživali proteklih godinu, dve, tri dana, ali su bili konkursi, onda pobednici tog konkursa u nekoliko kategorija je bilo, 6-7 kategorija, su išli na put u Evropu, 7 dana. Tako da, ajde da vidjet ćemo da li ćemo to ponovo organizovati, ali svako ćete biti obavešteni onda kad to dođe vreme za to. Kada su konkursi u pitanju, koja je to starosna granica mladih? Od koliko do koliko godina? Pošto Evropski dnevnik namenjen srednjoškolcima, taj konkurs je bio za učenike srednje škole od prve do treće godine. Od prve do treće? Da, da. Ali ostali konkursi, generalno mislim da to negde oko 30 ili 20, kako je to? Ostali konkursi... A donja granica je isto prvi razred srednje škole? Ali, ne, govorim za Evropski dnevnik samo, znači za taj konkurs. Za ove ostale konkurse, za ovu fotografiju, može šalje dete od 8 godina, mislim, ako zna da fotografiše. Nataša, konkretno, htjela sam da pomenem, kad se profesorka uključila, ovo su učenici ekonomske škole, Valjevske gimnazije, koliko vidim, ja sam dobila poziv od mojih prijatelja iz Šapca, naime, oni su iz škola uspeli da uđu, da apliciraju i dobili su sredstva Erasmus Plus programa, konkretno reč je o nekom festivalu koji je upravo ovih dana u Šapcu, ako imate priliku, ja vam mogu, želite da vidite to, ja vam mogu proslediti neke kontakte, pa možete napraviti saradnju sa tim ljudima, da vidite kako su oni aplicirali, kako su dobili ta sredstva. U suštini, sredstva mogu biti zadovoljavajuća, veća ili manja, ali je put dolaska do tih sredstava, put saradnje, komunikacije i učenje tih veština, upravo jako važan za škole i mislim da je to ono što je najvažnije u saradnji sa EU Info Centrom, ta mogućnost koja postoji. I još jedna najava samo da napravim, dakle, tokom tog maja meseca, meseca Evrope, kako ga mi zovemo, od 15. do 21. maja se održava, mi organizujemo nešto se zove Opportunity Week ili Evropska nedelja mogućnosti, gde ćemo tokom tih 6 dana predstaviti veliki broj programa, projekata, fondova, znači sve ono zašto neko može da konkuriše u sferama biznisa, ekonomije, kulture, medija, nevladinih organizacija, poljoprivrede i tih nekih sektora kojima se mi u krajnjoj liniji bavimo. Mislim da je sektor kulture, zapravo obrazovanja i mladi u sredu ili četvrtak, to je sada 17. ili 18. maj, ali pošto je sve to još, da kažem, u organizaciji, imaćemo i čitav portal koji se zove eumogućnosti.rs, pa ukoliko vas zanima studiranje napolju ili već, ne znam, neki konkursi ili kako do tih evropskih fondova, za koje god stvari vama mislite da su potrebne u oblasti kojima se vi bavite, bit će sve od sada na jedno mesto, što nikada sada nije bilo. Prosto smo uvideli da, i to je prvi projekat, mislim, nijedna delegacija Evropske unije u svetu, a ima ih po čitavom svetu, ako možete verovati i u Australiji, nije se bavila takvim stvarima. Srbija je dosta važna Evropskoj uniji u tom smislu i kao takva je, da kažem, pioniri smo, da kažem, u ovom Opportunity Weeku koju organizamo u maju, tako da vas pozivam, eto, samo opet će sve to biti na našim mrežama, na našem web sajtu europa.rs. A i biblioteka će biti u vezi sa tim, tako da informaciju garantujemo. Tako da, eto, samo nas pratite, bukvalno svaki dan, to su po 2-3 vesti se kače, nešto se dešava uvek, tako da, kao što rekoh, pratite naše mreže i web sajt i bit će sve učestvujte. I učestvujte, što je najvažnije, u suštini nije... I stvarno, za konkurs sledeći ove godine, fotokonkurs, mislim, stvarno tu godine nema, mislim da nema limita tu. Da li od 16, sada da kažem, ali mislim da ako si vičan fotograf i sa 12 godina, ne vidim razlog zašto ti ne bi... Zašto ne sećam se predispozicije. Mislim da to nema, da. Mislim da je manje bitno nego što je... Da, nego što je zapravo onaj proizvod koji dobijemo. A sad uživaj tu fotografiju. Tema sama po sebi, ali činjenica da sarađujući sa
delegacijom Evropske unije i sa EU Info centrom, vi u stvari vidite koji standard u organizaciji postoji, a koji mi tek treba da dosegnemo. Ja ne kažem, ja imam dugo iskustvo u organizaciji, ali mi je uvek inspirativno da vidim kako to rade sistemi koji imaju bolju poziciju, bolja sredstva, bolju organizaciju, bolju logistiku. Tako da smo mi sada, da sam pred vas izneli ovde fotografije koje su u fantastičnoj rezoluciji. Ja nisam sigurna da mi baš uvek možemo da našim, na našim izložbama da dobacimo do tog kvaliteta. Druga stvar, postupak... Ono da ima i profesionalni fotografa sa profesionalnom opremom, tako da mi si ne možemo da se nekad stimo... Onda, sama organizacija je neki viši nivo, skuplji nivo, da kažem. Ograđujem se, skuplji nivo ne znači i kvalitetniji. Ali to treba da vas ohrabri da... Jer vi ste budućnost Srbije, vi treba da donesete nešto novo i da odgovorite na izazove koji postoje. Pa da ne bi bila ova fotografija, nego da ta hrabrost postoji kod vas i vi to sigurno možete i samo verujte u sebe. Jer mi smo, brate, poznati kao narod koji je i pametan i domišljat i spreman da na svaki izazov. Samo treba da znate da čemu težite. Nemojte biti zadovoljni sa malo, težite ka više. Uvijek. Pretpostavljam da nisu ni znali kakve mogućnosti mogu da imaju. Pa mi ćemo pronaći neke stare ove evropske dnevnike koje smo mi dobijali, pa možemo i da mi pokažemo i možemo da eksploatišemo i tu bazu podataka koja postoje. Da, pa ima ta Tempus fondacija, tako da imaju oni svoj sajt koji su isto partneri na ovom projektu. Od vas zapravo je Erasmus studentska mreža. Erasmus studentska mreža je zapravo preko njih možete dobiti informacije o, kažem, studiranju u inostranstvu, o nekim kursevima, o nekim uopšte načinu studiranja, kako se prijaviti, kako da se aplicira za te neke stvari. Tako da, slobodno njihov sajt otiđite ukoliko imate ambicije tog tipa da... Možda ne znaju da imaju sajt. Jer ja sam studirao napolju i mogu samo da kažem da je to najbolja stvar koju sam radio u životu. Tako da, vratio sam se posle 7 godina. Tako da ja stvarno, jer to su i nove kulture, i novi ljudi, i stvarno drugačiji pristup svemu, ono, prosto malo se nauči čovjek tolerancije više nego što, nego kada ne ide, istrpljenju kada nego da. A i odraste, Boga mi, ono, malo brže. Mislim, najčešće ljude obeshrabri nešto što, ipak su to od terminologije, od načina plasiranja informacija, od načina postavljanja zahteva, to su sve novine. Ali opet kažem, ne treba to da vas obeshrabri, jer vidjet ćete, postoji ta i terminološka matrica i otvorenost u pristupu, a koliko ja znam, kod vas u EU Info centru, zaista su svi krajnje otvoreni za bilo kakve informacije. Tako da vi, ako se dobro organizujete u školama, zaista ćete dobiti, ja sam konkretno razgovarala i sa ljudima i sa Tempus fondaciji i u Erasmusu, oni su više okrenuti obrazovanju. Mi isto možemo da apliciramo kao biblioteka, ali svakako treba da budemo okrenuti više tom segmentu obrazovanja. Hoću da kažem da su mogućnosti zaista, zaista velike, da vam obrazovanje postane nešto što je sasvim, može izgledati sasvim drugačije nego kako ga vi, kako vam deluje suvoparno, učestvujući kroz te projekte, vi ćete neke svoje veštine i kapacitete osnaživati i biti sasvim, sasvim spremni za to što Evropa, odnosno i mi u toj Evropi, gradimo neko društvo koje je transparentno i otvoreno za sve vaše potrebe i pristupe.